Pozdrav dragi prijatelji. Rušenje je počelo. Skidamo krov. Sve drvo sa krova koje se može iskoristiti, iskoristit ćemo. Šta ne može, ide u smeće. Vade se prata, prozori, sve instalacije i ako Bog da, bager sutra dolazi. Dok oni to gore ruše, ja se mogu pobrinuti za vrt i to smeće okolo što imam da pokupim. Dok majstori to skidaju, naravno nadgledat ću ih da bude onako kako sam ja zamislio i ja ću okolo skupljati tu plastiku, smeće i te vrećice i šta već se nađe. Ajmo. Evo ga, tako vam ja sa svojim guskama čistim polako smeće. Ima ga dosta, ali nije tako loše, mogu ja to. Ništa, idem kod susjeda na kavu, neću vas dosađivati sa mojim čišćenjem smeća, pa vidjet ćemo dokle danas stignemo. Evo kako ja ovo čistim ovdje. Što je bager radio, imamo iskopano i razmišljam, bager mi je tu već iskopao rupu. Malo očistim i mogu kadu staviti za guske i onda ih mogu na ovu stranu pustiti, malo im ograditi da budu one tu. I tu da je stavim, one mogu tu šetati, ne moram ni kopati ni ništa. A njima će biti super, moći ući izaći s jedne strane. Kao što vidite kad smo došli tu, ovdje se uopće nije moglo prići. Ima tu još smeća naravno, ali većina je čista. Tu nam je trenutno bomba pukla. Ništa, ajmo se probati gore na krov popet da vidimo šta su momci napravili. Pa sutra nastavljamo dalje.
Bilo je jako puno osinjaka, tu jako puno osa. Jednog od momaka je 2-3 puta ugrizla ubola, pa se nije osjećao baš najbolje. Prosto se nadam da su momka odveli doktoru da ga pogledaju, jer stvarno se nije osjećao dobro. Grede krovišta su u odličnom stanju, tako da to možemo sve iskoristiti i mislim da će se dosta novca uštediti da to iskoristimo. Evo, toliko za danas od mene. Sutra nastavljamo radove. Nadam se da vam se video dopao i vidimo se u sljedećem videu.